da dođe neko od ove zgrade, od ministarstva, da pita da smo mi živi ili nismo mi živi, to im ne interesuje uopšte. I stres to smo pojeli trike. Da je naš stres, ko će nas da taj stres nikad ja ne mogu da, sinoć nisam mogla da spavam u kontinjeru. Naravno da treba da odgovara, ko odgovara? Odgovara, ko pravi to? Ne pravimo Srbi, bre. Taj predizumač, ne znam kako se zove, to je Albanac, nije Srbin. On treba da misli. Šta radi sa skrovom? Šta da su poginuli ovde pet duše? Da li bi neko mislio za ove Srbije ovde naš? Šta smo mi ovde za njih? Metla i lopata? To je sramota.